Dobar dan, dobrodošli na Veliki odmor. Veliki odmor, velika i značajna tema. Moje ime je Mirjana Pajić i moje veliko zadovoljstvo je što ćemo danas, u decembru se emitujemo, i to ne slučajno 1. decembra prvi put, je moja sagovornica, doktorka Dubravka Salemović, infektolog, osoba koja je jako dugo, možda od samog početka, kada je HIV virus otkriven, definisan i kada je lečenje u Srbiji počelo, uz svoje pacijente. Doktorka, dobar dan. Dobar dan. Hvala vam puno što ste došli. Evo, rekli ste nam da ste imali burno dežurstvo noćas. Kako je na 6. odeljenju infektivne klinike? Pa, moram da priznam da noćas je bilo burno dežurstvo, nevezano toliko za 6. odeljenje gde se leče pacijenti obolili od HIV-a, jer srećom sad tih pacijenata i nema mnogo na odeljenju. Ovo dežurstvo je bilo vezano za drugu patologiju infektivnih bolesti, jer ja kad dežuram za celu kliniku. Za celu kliniku, da. Rekli ste mi da praktično ste u timu lekara koji se bave podrškom i pomoći i lečenjem ljudi koji su HIV pozitivni negde od samih početaka. Kad je u stvari u Srbiji počela ta lekarska podrška pacijentima koji su HIV pozitivni? Kada ste registrovali prvog? Da, mi već, evo sad ćemo ovih dana proslaviti, da kažem, 40 godina rada sa pacijentima sa HIV-om. Naravno da je to u prvim godinama, znači 85. 86. kad je krenulo, bilo veoma mali broj pacijenata, to praktično tada ambulanta, možemo reći, nije ni postojala za rad sa pacijentima, a neki veći upliv i broj pacijenata je počeo da se javlja negde 90. godina, 90. 91. Ja sam na kliniku došla 88. Kao student to ispitno pitanje nije postojalo. Znači ja ništa o toj bolesti nisam znala. To je nešto što je lepo u infektologiji. Infektologija, svedoci smo svi COVID-a koji smo prošli. Znači stalno imate dinamiku pojave novih bolesti i nekih novih izazova. Tada je HIV bio stvarno zaista veliki izazov. I ja se sećam da sam kao mlad lekar počela rad na nekim drugim odeljenjima hepatitisa, koji je takođe napravio jedno revolucionarno napredak u terapiji. Tad mi nismo ni znali za hepatitis C, zvali smo ga non-A, non-B. I sećam se da me je tada direktor pozvao, tadašnji direktor profesor Vladimir Ilić, i rekao da smatra da bi trebalo, pošto su u tom trenutku bila 2 muška lekara na odeljenju HIV-a, da s obzirom da ima dosta žena, dosta dece, u to vreme smo nažalost imali jako mnogo i hemofiličara i zaraženih transfuzijama. Epidemiološka slika je bila potpuno drugačija u odnosu na ovih poslednjih deceniju, da on smatra da treba jedna ženska osoba da radi, koja ima malo, da kažemo, drugačiji senzibilitet prema deci i prema ženama, i ja sam rekla, pa naravno, to je za mene veliki izazov, ali zaista mogu da kažem da sam bila neuplašena u samom smislu od same bolesti, nego od neznanja koje je tada bilo zaista ogromno. Znači, mi smo se susretali zaista s jednom potpuno novom pričom u kliničkom smislu, ali uz pomoć mog dragog profesora Jeftovića, koji je tad bio mlad lekar, asistent, koji je bio načelnik odeljenja, koji je bio veliki entuzijasta, veliki borac za pacijente i zaista je mnogo učinio za njihovo i dalje lečenje, i nekako je sve to išlo mnogo lakše. Da. Tako da mogu da kažem da je stvarno to bio jedan mukotrpan period gde smo mi imali u timu i psihologa, našu dragu Milanku, koja je takođe već u penziji, već 10 godina, koja je bila ogromna podrška nama svima, koju nažalost sada nemamo. Mislim, ona je u penziji, ali nemamo psihologa. To je jedan od velikih problema, recimo sada. Da. Vi meni dozvolite da u ovom našem razgovoru ja budem laik i slobodno mi kažete da sam potpuno na pogrešnom putu, ali moram da vas pitam šta je u stvari nauka kaže. Da li je HIV virus laboratorijski ili mogu da budu prirodni virusi? Ma ne, to je virus koji je iz prirode došao, jednostavno to je sad bila priča isto, opet kažem, ponavljam, slično kao za COVID. Da. Nema virusa koji iz laboratorije dođe na taj način, jednostavno virus je evoluirao, došao do jednog trenutka
Virus je dokazano da postoji mnogo godina pre toga nego što smo mi znali, ali ljudi su umirali pod nepoznatim okolnostima. Mi sada imamo pacijente koji nam umiru, mi bi se zakleli kao infektolozi da je to virusna bolest, ali mi ne možemo da dokažemo šta je vezano ili za hepatitis ili za neko nejasno febrilno stanje. Znači, to je dinamika koja stalno postoji i ako vi sačuvate serume tih ljudi koji su nejasno umrli, vi možete kasnije i da dokažete tako nešto što je bilo i sa HIV-om. Jer jednostavno, ono što je omogućilo ovu sadašnju savremenu terapiju, to je dijagnostika, odnosno otkrivanje samog virusa. Za to su ljudi nagrađeni Nobelovom nagradom potpuno zasluženo, jer vi kad znate sa čime se borite, vi onda možete da razvijate dalju terapiju. Ali kažem, prva decenija borbe protiv HIV-a je bila zaista dramatična. Mi smo gubili bolesnike uprkos našoj ogromnom naporu da izlečimo brojne oportunističke infekcije, tumore koji su se javljali, ali vi niste imali adekvatne oružje da se borite protiv virusa. Znači, mi nismo imali te moćne antivirusne lekove, počinjalo se sa jednom kombinacijom, jedan lek, retrovir prvi koji je bio, pa posle dualna terapija koja nije bila dovoljna. Ona je malo produžila život pacijentima, ali ne dovoljno dugo da oni mogu sada da žive sa savremenom antiretrovirusnom terapijom, potpuno normalno jedan dug životni vek, praktično kao i osoba koja nije inficirana HIV-om. Ako su disciplinovani, naravno i uzimaju terapiju redom. Jasno, da, praktično u stvari sa otkrivanjem virusa negde se i terapija ispitivala i razvijala. Tako je. 87. godine je prvi lek pronađen retrovir, pa onda dalje Videx, pa Hivid, pa redom, a u stvari 96. godine je tek počelo, da kažem, primjena te kombinovane visokopotentne antiretrovirusne terapije, kako smo mi to tad zvali u to vreme HART, sad je više taj termin se više i ne koristi, jer se koristi samo antiretrovirusna terapija. Međutim, onda ste imali jednu drugu deceniju. Ja kažem, ja svoj život radni vek delim u te 3 decenije. Prva decenija borba sa, nažalost, umirućim bolesnicima, sa velikim brojem oportunih infekcija, sa gubitkom pacijenata. To je, znate, ja dan danas, mene stalno mladi lekari pitaju, pa kako se toga svega sećate? Sve to ostavi pečat na našoj duši. Svaki taj izgubljeni život, ja kažem, i dan danas se sećam gomile mojih pacijenata koji su nažalost izgubili bitku sa HIV-om, ali se takođe i sa radošću sećam mnogih pacijenata koji su u to vreme počinjali terapiju, a sad su živi i prate me u penziju. I to je nešto što mi je stvarno ovako posebno drago, jer ima puno tih pacijenata koji su u to vreme već imali ozbiljne infekcije, a sada su u sasvim dobrom stanju, zahvaljujući tome što su preživeli taj period. Posle ste imali tu jednu drugu deceniju gde smo mi imali lekove, ali su ti lekovi bili prilično, sa priličnim brojem neželjenih efekata. Mučnina, povraćanje, proliv, tako da su pacijenti uprkos njihove velikoj želji da se leče imali brojne te neželjene efekte, pa su se javljale rezistencije na lekove, pa smo mi imali nestašice lekove, pa smo kasnili u odnosu na svet, na savremenu terapiju, ali nekako dosta je pacijenata preživelo i taj period uz jedan. I onda je krenulo sad, ajde da kažem, već poslednjih 10 pa i više godina, sa jednom modernom antiretrovirusnom terapijom koja podrazumeva praktičnu primjenu jedne tablete dnevno. To je zaista ništa. U odnosu, retko koja osoba koja vam dođe da nema neku tableticu nečega što pije. Znači, ako vi dodate na to još jedan lek, to njemu zaista ne predstavlja nikakav problem i da to su jako potentni lekovi sa malo neželjenih efekata, odlično se tolerišu i oni praktično treba da dođu kod nas 1 do 2 puta godišnje na kontrolu i to je to. Da. Ja ću se opet vratiti na početak. Dakle, HIV je virus. SIDA je, dakle, nešto u stvari kada se virus uhvati maha, čovek razboli, uglavnom to biva neka infektivna bolest tamo gde je najslabiji i gde praktično u stvari se to stanje, je li tako? SIDA je stanje. HIV infekcija je infekcija, sama reč kaže, jel? Znači, moment kad se vi inficirate HIV-om najčešće prođe neprepoznat. Retko kad u toj akutnoj, kako mi to zovemo, akutna infekcija, akutno moment kada pacijent dobija HIV,
Sad u posljednjim godinama naši lekari u prijemnoj ambulanti, jer ti pacijenti uglavnom dođu ili kod lekara opšte prakse ili eventualno kod nas u prijemnu ambulantu. Simptomi su nalik gripu, visoka temperatura, uvećane žlezde, ponekad ospa, bolovi u mišićima, liči na neku virusnu infekciju, čak se i zove sindrom mononukleoze, sindrom infektivne mononukleoze. Ako vi u tom trenutku ne prepoznate da se radi o HIV-u, to će proći, 15 dana traje, 2 do 3 nedelje, i onda ulazite u jednu fazu latencije, jednu mirnu fazu gde ste vi praktično infektivni za druge, jer nosite virus u sebi, ali nemate nikakve simptome. Ta latenca, ta asimptomatska, kako mi kažemo, klinička faza, traje uglavnom do 10 godina. Kod nekih pacijenata može trajati kraće, to je ta brza progresija, a kod nekih čak mnogo dugo. Ja sam imala pacijente koji su i po 20-30 godina imali taj miran period, što je retko. Znači, 90% pacijenata posle 10 godina počinje da se razboljeva. Ovo što ste rekli, znači od raznih infekcija, gljivičnih, virusnih, parazitarnih, bakterijskih, oportunističkih tumora. Najčešće to krene sa nekim manje više banalnim infekcijama tipa herpes simpleksa koji recidivira, pa herpes zoster, pa kandidijaza oralna, to su opet neki manji simptomi, da bi se na kraju, kada dođe do sloma potpunog imunog sistema, razvile vrlo ozbiljne komplikacije bolesti, a to su upale pluća, upale mozga, tumori, svašta. Znači, to je virus koji napada imunni sistem, to je jedini virus koji napada imunni sistem i nema organskog sistema koji je pošteđen, nažalost, kada je celularni imunitet praktično ne postoji. Da, vaše iskustvo govori svakako i znanje ko su sve u stvari osobe i na koji način su se zarazile. A zašto vas to pitam? Pripremajući se za ovaj naš razgovor sa nekoliko svojih prijatelja sam razgovarala i rekla, hajde iskreno, kada ti kažem osoba je HIV pozitivna ili ima SIDU, šta ti padne na pamet? Od sebe, što bi rekao moj homeopata, kako se osjećate po tom pitanju bilo kom. Dakle, kod mene, priznajem, bude dosta besa. I ja onda kažem, pa zašto je bio ili bila promiskuitetan? Pa zašto se drogirao? Zašto nije imao, ako već hoće da se drogira, zašto nije imao adekvatan pribor i ostalo? A u stvari, HIV pozitivni i SIDU mogu da imaju ljudi koji nisu za osudu, njihov način života nije za osudu, već u stvari mi samosvesni onda korigujemo svoj odnos i svoje ponašanje i sebe, radimo na sebi da praktično prihvatimo ljude koji imaju problem kao i svakog drugog čoveka, da bes smanjimo. Dakle, da li su samo promiskuitetni, seksualno promiskuitetni ljudi, različitih seksualnih orijentacija i narkomani, rizične grupe, ili su na samim počecima se i na drugačije načine ljudi dobijali zarazu, odnosno postajali HIV pozitivni? Naravno da nisu. Znači, ja kažem, svaka seksualno aktivna osoba može da bude inficirana HIV-om. Mislim, to je... Rekla sam već, početak epidemije obeležio ogroman broj u stvari intravenskih uživaoca droge. To je bilo nešto prvih 10 godina, ja mislim da je 80% naših inficiranih pacijenata tada bilo u toj grupi, jedan mali broj homoseksualnih osoba i jedan popriličan broj i heteroseksualnih i ono što sam rekla, transfuzija i hemofilija. Naravno, o tome ne treba da pričamo kakva je to tragedija bila za tu jednu vrstu i za tu populaciju ljudi. Potom se ta epidemiološka slika menjala. Znači, intravenski uživaoci droge, sad se u stvari retko koristi droga intravenski. To je prva stvar. Znači, to je epidemiološki, sad imamo pad i C hepatita, a i HIV-a, zbog toga što se to izuzetno retko koristi intravenski. Postoje drugi oblici, koji se koriste na druge načine. Tako da mi vrlo retko sada imamo, ja mislim da je to manje od 5% poslednjih 10 godina, intravenskih uživaoca droge. Uglavnom je to seksualni put transmisije. Da li je homoseksualni, biseksualni, heteroseksualni, mi tu, kako bih rekla, ne pravimo neku... Zar je važno? Da, zar je važno? Niko nije savršen. Niko. Ono što ja želim da podvučem, naravno da i ta seksualna aktivnost kod svih nas nije ista.
I zašto ja uopšte insistiram na tome da mladi ljudi treba da se zaštite. Znači, ne samo od HIV-a, ja kažem, svi se plaše samo HIV-a, ali sve te infekcije se prenose, hepatitis B, hepatitis C, HIV, humani papiloma virus, koga sad ima u ogromnom broju među mladim ljudima, da ne govorimo o hlamidije, herpesi, sifilis koji je u porastu, znači to je gomila seksualno transmisivnih bolesti koje se mnogo lakše prenose nego HIV. Vi možete da imate milion seksualnih odnosa i da ne dobijete HIV. Činjenica da možete i jedan seksualni odnos da imate i da dobijete HIV. Prema tome, nijedna bolest i infekcija nije za osudu. Ono što mi kao lekari treba da se borimo, to je da se mladi ljudi zaštite od toga, da razmišljaju kad stupaju u seksualni odnos sa nepoznatom osobom. Nekada su oni pod uticajem i psihoaktivnih supstanci, pa se i ne sećaju šta su radili, ima i toga, jel? Ali u svakom slučaju nama je sad nekako lakše u ovim poslednjim godinama, jer je ta populacija uglavnom između MSM populacija i onda su oni nekako, mi možemo da se fokusiramo na njih i da jednostavno njih nema previše u našem društvu, koliko ih ima tačno, taj tačan broj ne postoji, ali mi se na neki način preventivnim aktivnostima fokusiramo na njih i postoji sad jedna nevladina organizacija Potent, verovatno je dosta mladih i čulo za njih, koji fantastično rade svoj posao. Ja sam godinama insistirala na tome da se oni fokusiraju tamo, da testiraju te ljude. Znate, jer gradski zavod, studentska, svi oni vrše testiranja, ali tu dolaze razni ljudi i onda malo nađu pozitivnih. Jer poenta je da mi otkrijemo sve inficirane pacijente u Srbiji. Sve. I kad ne možete sve, ali 90... Koliko je registrovanih u ovom trenutku? Pa mi imamo oko 4000, znači od početka epidemije. To su svi inficirani i ovi koji nisu preživeli i tako dalje. To nije veliki broj. Ta prevalenca je jako mala u našem društvu i mi baš zbog toga možemo uspešno da se izborimo protiv te epidemije. Šta je suština, šta je u stvari cilj svega ovoga, da se svi pacijenti koji žive, ne samo kod nas nego u celom svetu, svi pacijenti koji žive sa HIV-om otkriju, jer to je taj period latence o kome smo pričali. Tu oni ljudi ne znaju da mogu i da inficiraju drugoga i naravno da naruše svoje zdravlje time što taj virus napreduje. A prenose infekciju. Kad vi njih stavite na terapiju uspešno i kad postignete tog virusa nema u krvi, on je nezarazan za druge. Znači, on je potpuno bezopasan u bilo kakvom odnosu i to je jako bitno. Ono što se mnogo promenilo, to je to. Lečenje, uspeh, preventiva, ali stigma se nije. Da. Vratit ćemo se na stigmu. Ono što me interesuje, to je koliko je u stvari Srbija i naš zdravstveni sistem u toku sa svetskim protokolima lečenja. Pa moram da kažem da smo sada prošle godine u maju, znači tome već ima godinu i po dana, da smo stavili 5 novih lekova na listu i sa time smo zaista obogatili naš paket lekova kojima možemo da lečimo pacijente i skoro da smo zaista u vrhu i ovih evropskih bogatih zemalja sa onim što možemo da pružimo pacijente. I ti lekovi su na pozitivnoj listi. I ti lekovi su da, apsolutno. Znači nikada, to je ono što je bilo jako dobro za HIV infekciju u Srbiji, moram da kažem, da mi nikada nismo imali ograničenje da možete da lečite ovoliko ili onoliko, ovoga možete, koji oboleo, ovoga ne i tako dalje. Znači tu nismo imali ograničenje, što je bila recimo razlika za hepatitis C, tu je bilo malo više problema. Tu smo mogli da lečimo samo ove poodmaklo bole, sad je i tu potpuno situacija drugačija. Sve je, dakle, prva lečenja su bila na infektivnoj klinici u Beogradu pre tih nekih 40 godina, gde dok smo bili zajedno i sa Crnom Gorom, je li tako? Tad se i Crna Gora i Srbija lečila. Jeste, sada u stvari svako svoje lečenje. Prvo je Crna Gora otišla. Odvojila se time što će da leči HIV pozitivne, je li tako, pa sve redom ostalo, da? Prvo je Crna Gora otišla, a potom smo mi, ja mislim da tome ima već, pa Boga mi možda i 15 godina sigurno, možda i više, ne mogu tačno se setim godina, koja je bila kad su se odvojila još 3 centra, Niš, Kragujevac i Novi Sad. Što je dosta značilo pacijentima prevashodno, jer je naravno putovanje do Beograda uvek bilo, jer u to vreme, sad možda to čak i ne bi bilo toliko, jer oni dolaze praktično 1 do 2 puta godišnje. Ali tad su oni mučeni morali da dolaze skoro svaki mesec po terapiju. Tako je bilo tada, u to vreme, po recepte. Mi smo tad pisali, postoji elektronski recept, oni idu u apoteku koja im je tu u zgradi gde žive i tako dalje.
ali tad su morali da dolaze, jedna jedina apoteka i imala te lekove, to je bila ta apoteka pri kliničkom centru i onda su oni morali da putuju svaki mesec po terapiju i to je bilo dosta komplikovano i onda su ta tri centra omogućila makar to i naravno naše kolege koji su obučile za lečenje, tako da sad imamo 4 centra u Srbiji gde može da se dobije bilo kakav i savet i terapija i sve ostalo što je neophodno vezano za HIV infekciju. Da, i da se vratimo na stigmu. Dakle, ja sam vam priznala da imam prvu reakciju kojom se ne ponosim, ali radim na tome uspešno, da u stvari moj odnos i moje ponašanje bude ljudsko, jer ja jesam empatična osoba i u stvari prosto empatiju svi mi treba da radimo na tome, da razumemo druge šta god da je u pitanju, pogotovo kada došli smo u stvari u situaciju, pogotovo posle COVID-a, da nije HIV jedino što može da nas usmrti, jel tako, da prosto jako moramo, i upravo ste govorili toliko, o drugim... Ali je HIV ono što psihološki usmrti, da kažem, mislim, neki broj pacijenata, ne sve. Ali, znate, mislim, to jeste to što vi kažete, taj bes i odmah je ljutnja. Kako si to zaradio? Zašto nisi ovo? Odmah krene neko, ajde da kažem, osuđivanje. Kroz moje ogromno iskustvo moram da priznam da su roditelji ti koji su 99,9% uvek uz svoju decu i sa jednim ogromnim razumevanjem. I to je izuzetno retko može da se desi tako neko odbacivanje, da kažem, od strane roditelja. To stvarno nisam imala baš prilike da vidim. Često, ne kažem da nisam videla, ali jako retko. Tako da, hoću da kažem da je ta podrška pacijentima u tom trenutku ogromna, jako važna. Jako važno, jer taj saznanje, oni se nekako kasnije kroz tu borbu sa tim i kad to traje 10, 20, 30 godina, naravno da se srodiš sa tim i piješ jedan lek i imaš hroničnu infekciju i to je potpuno. Ali samo saznanje može da nosi sa sobom velike rizike i po psihološko zdravlje. Kome reći, kako reći, znate, to je njihova prva dilema. Evo, sad mi pada na pamet pacijent koji je bio pre par meseci, koji je jedan tako gospodin starijih godina, znate, kod nas je sad to i uvreženo mišljenje, to samo mladi, pa nije samo mladi i stari ljudi su seksualno aktivni. Zašto žena od 50 godina ne bi mogla dobije HIV? Pa naravno da može. Tako da, koji je u braku, koji ima porodicu, decu, unučiće, znači jednu potpuno priču i tako ispitivao zbog raznih tegoba i na kraju se došlo do toga da ima HIV. To je, boga mi, dugo trajalo, naravno mi obavimo razgovor da on mora da obavesti svog partnera, da je mogao da je ugrozi zdravlje, da ona treba da se leči ako je inficirana i onda je to jedan proces da uopšte oni to kažu osobi sa kojom žive, znate. Tako da, moram da priznam da zdravstveno osoblje se dosta promenilo. Mislim, kako je bilo u prvoj deceniji, to je bilo strašno. To je bilo zaista operisati, raditi koronografiju, raditi bajpasove, raditi hipoz, to je bilo, mislim, potpuno ovako nezamislivo, da kažem. I, međutim, sada stvarno naše, ja moram da pohvalim klinički centar, zaista imaju to znanje da velika većina pacijenta pije terapiju, da su PCR negativni, da oni apsolutno ne ugrožavaju nikoga time, tako da stvarno rade sve intervencije, vrlo ozbiljne operacije, tako da zdravstveno osoblje se tu nekako ipak promenila se ta stigma i taj, jer bilo je i tu, naravno, pogotovo recimo u domovima zdravlja. Ja znam da su pacijentima pisali HIV plus na kartonima, to je bilo, to sam i ja doživjela u bolnici, u ginekološkoj bolnici kad sam išla da obeđem na moju pacijentkinju, znate, u sobi gde sad leži 20 žena, recimo, imate one gde postoje table, gde postoje tamo, i to piše HIV plus, znate. I to vide svi, ili ima potrebe za tim. Naravno da nema i to je protivzakonito, to apsolutno ne sme. Znate, ja uvek mojim pacijenti su, ja kroz moje stvarno veliko iskustvo, ja ne znam da je neko namerno nekoga inficirao HIV. Da. Mislim, to je već neka psihopatologija, ne kažem da nije bilo i toga, ali to je već jedan psihijatrijski
problem, da, kao što imamo uvice na neki drugi način. Ne, čak naprotiv, oni su uvek u brizi, čak i ovi koji kažem, ma negativan ti PCR, nemoj ni da kažeš da imaš HIV, nemaš zakonsku obavezu da to radiš. On mora da koristi mere zaštite kao da je svako potencijalno, pa i da je stomatolog i da je, znači, kogod mu sedne na stolicu, on ne zna ko je taj. Možda taj čovjek i ne zna da ima virus. Neka je HIV, neka je hepatitis C. Pa ne, ja bi volao da on zna, što jeste najbolje. Da. Ali, kažem vam, mislim, čak sam imala i to iskustvo mog dugogodišnjeg pacijenta koji je stvarno bio na redovnoj terapiji, vrlo je bio komplijantan pacijent i negativan PCR i tako, jednostavno je dobio akutni abdomen, sliku koja nije imala veze sa HIV infekcijom, hitno je primljen, operisan i hirurg se nešto malo se povredio, nije, bukvalno jedna mala ogrebotinica, naravno preko rukavice i tako dalje, i onda su oni njega testirali brzinski na sve viruse i otkrili da ima HIV. I tu je krenula čitava panika i frka i čak je došlo i do suda, međutim moram da priznam da je sud oslobodio pacijenta. Znači on nema tu zakon, znači to treba da imaš nameru da ti nekoga, da bi uopšte, jel sad ja nisam pravnik, pa te termine možda neću dobro reći, trajao je taj proces, Boga mi dugo, jer je hirurg u stvari tužio pacijenta. Tako da, mislim, ja stalno i mojim kolegama i lekarima pričam, pa mi nismo šminkeri, mislim, mi smo lekari, infektolozi, naravno da može da se desi akcident, pa mislim, svi smo mi imali neke akcidenti, radimo lumbalne, naravno, hiruzi uvećaju se u riziku, jer stalno operišu, ali mi neki rizik nosimo sa svojom profesijom, prema tome moramo sa tim da se, kao i u COVID-u, pa mi smo morali prvi da uđemo u te COVID bolnice. Šta da radimo? Mislim, to je naša profesija. Svi smo živi ljudi, a da bismo duže trajali, da bismo duže bili... U stvari, taj strah je iracionalan. Jasno. Ono što u stvari bismo trebali da kažemo, a to je praktično ono što svi znaju, svaka slutnja, bez obzira koliko imamo godina, ako smo bili u nekoj situaciji sa manje poznatom osobom ili ako naslutimo, zašto da ne, testiranje je uglavnom besplatno, je li tako? Naravno, da. Testiranje je besplatno, vrlo dostupno, besplatno, jednostavno, jeftino, što god hoćete. Studentska poliklinika testira godinama, mi sa njima sarađujemo, Gradski zavod, Potent, mislim te nevladine, ima ih na Crvenom krstu, zaboravila sam kako se zovu. Znači to je prosto u privatnim laboratorijama i tako, mislim, to je toliko dostupno, čak ima i tih brzih testova, do duše kod nas se ne prodaju u apotekama za sada, nešto se tu vodi polemika da li ne, čak i to jedan od načina da se čovek, eto, sam u sobi testira, mislim, sad tu naravno može... I da negde brigu otkloni. Pa, jeste, ali može da bude onda tu problem ako sazna da je pozitivan, pa da, znate, mislim, uvijek je bolje da se obavi neki razgovor i taj, kako oni to kažu, DPST, dobrovoljno poverljivo savjetovanje. Tako da uvijek je bolje da popriča sa lekarom pre testa, to je sigurno, i da sam test saopšti lekar. Dakle, ništa u glavi da kuvamo strahove, već da u stvari idemo u susret potencijalnom problemu testiranjem, razgovorom. Dakle, postoje organizacije i postoje lekari, postoji čitavo odeljenje, je li tako, na infektivnoj klinici 600 odeljenja, tako? Jeste. Gde u stvari može ambulanta koja radi svaki dan, na koju on uvek mogu da dođu i pacijenti i po savjet i po savjet vezano za prevenciju i za terapiju i za sve. Ja bih voljela da možda nešto malo progovorimo o preventivi, odnosno o tom takozvanom PrEP-u. Da. I naravno PrEP nije samo za mlade, za sve osobe koje misle da jesu rizični u odnosu na svoj način i seksualni život koji je možda intenzivniji. Naravno, i za bračne partnere, recimo, i tu, znate, mislim, iako nauka kaže da ako pacijent je stalno PCR negativan, da čak partner i ne mora da koristi PrEP. Međutim, vi imate osobe koje imaju povećan strah od toga. Zašto ne bi koristio PrEP? Pa naravno, bolje je da koristi i da bude oslobođen tog straha nego da je ne koristi. Tako da i mogu i žene, kod nas žene retko koriste PrEP, što je opet neka priča. Mi imamo, ajde da kažem, stvarno mali broj žena inficiranih, ali to je konstantan broj. Vi svake godine imate, recimo, od novo otkrivenih
u Srbiji ima 170 do 200 novo otkrivenih. Ta prevalenca je relativno mala, ali 10 do 15% uvijek bude žena. Manje, mnogo manje, ali konstantan je taj broj. Tako da žene možda imaju malo veću tu neki strah da se jave lekaru, da ispričaju tu celu priču, da se testiraju uopšte, ali i one mogu da koriste naravno zaštitu u slučaju da im je partner HIV pozitivan. PrEP je nešto što nije uopšte novo, to se već koristi više od 10 godina, mislim čak i 15. U bogatom svetu su veoma ozbiljne rezultate postigli sa smanjenjem broja novoinficiranih sa PrEP-om. Šta je PrEP? Znači, postoji PEP, to je postekspozicijona profilaksa, i postoji PrEP, to je preekspozicijona profilaksa. Slična je terapija u jednom i drugom smislu, to su lekovi koji mi inače dajemo za lečenje HIV-a. PEP je kad ste imali neki rizičan odnos, iz bilo kog razloga ste imali bez zaštite, i u roku od 72 sata se javite lekaru, vi možete da počnete takozvani PEP, koji može da spreči infekciju, što mladi ljudi često i ne znaju. Tako da to je vrlo važno da znaju, ali to mora da se desi u roku od 72 sata. Znači, posle rizičnog odnosa, bilo da je to, naravno, PEP se odnosi recimo na zdravstvene radnike, ako doživimo neki akcident i sumnjamo da je visok rizik za sticanje HIV-a, onda mi zdravstvenom radniku damo PEP. A PrEP je preekspoziciona, znači to se koristi da ne bi došlo do infekcije HIV-om, i postoji jedna vrsta upitnika koji pacijenti treba iskreno da popune, iskreno, tamo svašta ima od pitanja, koliko, šta, uglavnom se odnosi na seksualne odnose, i na osnovu toga se boduje i proceni se da li je pacijent za PrEP ili ne, ili može neku drugu vrstu zaštite da koristi. Da, dakle, nema izgovora niti opravdanja da ako posumnjamo da smo možda se inficirali, da u stvari ne preduzmemo mere testiranja, dakle, terapije koja ide u narednih 72 sata, a i ako dođe do infekcije, prosto postoji protokol lečenja koji je vrlo elegantan i koji negde daje potpuno normalan život svakom pacijentu. I nama je poenta da terapiju krenemo što pre. Znači, što pre, dok ne dođe do tog sloma sistema i brojnih oportunih infekcija, jer vi kad imate pacijenta koji ima slom imunog sistema, teške oportune infekcije, vi morate prvo da ga lečite od te infekcije, koja traje dosta dugo, pa su ti lekovi nekad interakciji sa ovim našim lekovima, tipa recimo antituberkuloznih lekova. Prilično je komplikovano lečenje. Mogu i ti pacijenti naravno da budu dobro i velika većina njih bude dobro, ali zašto da budu u bolnicama, da izlažu sebe riziku raznim infekcijama, drugim u bolnici, kad terapija, kad se počne na vreme i rano, to je praktično, eto, kao da ste saznali, imate malo povišen pritisak ili malo povišen šećer, pa morate neki lekić da uzmete, jel? Tako da, jer poenta je, to je ono što je odavno rekao i onaj čuveni Fauci, kaže, mi više nemamo opravdanja da HIV infekcija ne bude pod kontrolom u nekoj zemlji. I to zaista jeste tako. Jer poenta je da mi otkrijemo sve te inficirane ljude, da ih stavimo na terapiju i tako ćete zaustaviti lanac transmisije. Jer mi infektolozi, koliko god se mi bavimo lečenjem, ali mi smo vam kao blizanci sa epidemiolozima. Znači, mi bez epidemiologa ne možemo. I ono na čemu mi stalno insistiramo, preventiva, vakcine. Zašto ljudi ne vakcinišu decu protiv HPV-a? Neka mi to neko objasni. Znači, humanog papiloma virusa. Taj antivakcerski lobby, to je čudo jedno što je napravilo. Evo, do toga da imamo dete sa tetanusom na Institutu za majku i dete. Što je prosto neverovatno. Kad ste rekli dete... Kad dete 7 godina. 7 godina. Sećate li se najmlađi pacijent HIV pozitivan na klinici koju ste lečili? Kako ne? Beba 4 meseca. Da, to je zasluga mame i tate, je li tako? To je zasluga mame. Mislim, zasluga mame. Naravno, majka koja nije znala da je inficirana HIV-om, u toku trudnoće je prenela infekciju na svoje dete. Moram da kažem da je to jedan segment kojim sam se ja bavila, zašto me je profesor i stavio tu, jer u to vreme mi smo imali dosta vertikalno inficirane dece
u tom malom uzrastu pedijatri baš nisu bili mnogo spremni i voljni da to prihvate. Tako da sam ja tu preuzela jedan veliki vruć krompir, ogroman, sa tim bebama, ipak nisam pedijatar. Oni jesu priskakali u pomoć za neke ozbiljne infekcije tipa ako se desi, ne daj Bože, neke limfom, leukemija, terapije i tako, ali samo praćenje deteta nisu baš bili voljni, ni dan danas se ne bave mnogo time, ali na sreću mi nemamo više mnogo, uopšte, skoro od poslednjih 10 godina u Beogradu nismo imali novo inficirano dete vertikalnom transmisijom, što je veliki uspeh, ogroman uspeh. Moram da priznam prevashodno ginekologa, koji su naravno insistirali na tome da se sve trudnice testiraju, jer vi ako otkrijete ženu u trudnoći da je HIV pozitivna i stavite na terapiju, šansa da rodi HIV pozitivno dete je manja od 0,1%. Znači, to je poenta, testirati sve trudnice. To je nešto što je najjednostavnije. Znači, svaka trudnica treba da uradi test. Naravno da ćete od 6.000 trudnica najčešće nećete naći ni jednu, ali super, tako i treba da bude. Da li to jeste protokol u stvari sada za trudnice? Jeste, praktično jeste. Mislim, možda neka može da odbije na svoj zahtev, ali ja stvarno ne znam da će neka žena koja je trudna da odbije testirati. Mislim, ne znam. Da. Može da odbije, ali... Da, rekli ste da postoje nevladine organizacije koje su u stvari podrška pacijentima, pretpostavljam da radi i preventivu. Imate li saznanje koliko se u stvari sa mladima i decom govori o ovome? Da li postoje neka predavanja, neke aktivnosti koje praktično osvešćuju najmlađe? Pa znate šta je, ja znam da sam ja konkretno nekoliko puta išla u škole, bukvalno držala čas, kako se zove ova emisija? Veliki odmor. Veliki odmor. Ja sam bila na času, sećam se, u Pančevu gimnaziji, i to mi je bilo fenomenalno iskustvo, jer mislim koliko god sam držala razne edukacije, ali sa đacima nisam imala baš dodira. Međutim, oni su fantastični bili, mislim, zaista... 1001 pitanje su imali. Prvo su se nešto malo mrštili kao šta, HIV, kako to. Međutim, bilo mi je fenomenalno, jer to je valjda bio čas biologije, pa su oni mene stavili da ja njima pričam tamo razne seksualno transmisivne bolesti, između ostalog i HIV. Tako da ima tih akcija, ali mislim da treba da ih ima i više. Mislim da treba da ih ima i više i šta je sad tu problem? Ja od novo otkrivenih pacijenata koji sad dolaze, to su uglavnom 50% su mladi ljudi. Znači, velika većina njih je mladi, između 20, 35 do 40 godina. Tu je oko 60% novo otkrivenih pacijenata. To su mladi ljudi, to je mlada populacija. I ima dosta njih koji, recimo, i nisu čuli za PrEP, ali ima ih dosta koji jesu. I onda ja sa njima razgovaram sad, pa kaže sad je kasno, doktor. Pa jeste kasno, ali ti možeš da preneseš svoje znanje drugome. Tako je. Za tebe je kasno, nažalost. Ja kažem, pa taman sam se spremao, pa taman sam mislio, pa sam se razmišljao, pa eto, i onda se desi infekcija, onda je kasno, naravno, za to. Ali je bitno da mi to znanje prenosimo drugima, kao što ja mogu mom detetu, pa će moje dete svom drugu, pa će taj drugom drugu i tako dalje. 1. decembar je dan kada u stvari se najviše govori o svetski dan borbe protiv side. Da, koji mi najviše ne volimo. Jer onda se sjate svi novine. Svi o tome govore, zato smo mi snimali nešto ranije. U svakom slučaju, ono što jeste važno i što ja u stvari zaključujem iz ovog razgovora, to je da budemo što manje sebični, da budemo odgovorni na prvom mestu prema sebi, jer od nas zavisi i da li ćemo biti zdravi i da li nećemo biti zdravi. Dakle, šta ćemo preduzeti kako bismo u stvari ustanovili zašto da se mučimo pitanjima da li jesam ili nisam inficiran, čime god. Dakle, testiranje je besplatno i dostupno na mnogim mestima i ono što je takođe jako važno da ne govorimo o HIV-u samo 1. decembra, da o svom zdravlju brinemo tokom cele godine i vama, doktorka Dubravka, mnogo hvala što ste gotovo čitav svoj radni vek lekara posvetili ljudima koji imaju specifičan život, specifičnu bolest i što im jeste velika podrška, ne samo kao lekar, nego i kao čovek. Hvala vam puno. Hvala vama na pozivu.